Ovo je kompletna radnja Dr. Stone u 2 minuta, sad ću da vam spojlujem ceo anime. Ima da me mrzite, ali šta da radim, a pričam kroz nos jer sam bolestan. Idemo. I ova sezona Dr. Stone se završila i radnja je stala otprilike ovde. Odvio se rat između Senkua i Zena, gde Senku pobeđuje tako što je opet okamenio celo čovečanstvo. 7 godina je čovečanstvo bilo okamenjeno, međutim probudila se ona mala Suika i ona je otkamenila sve ostale. Zeno i Dr. Stone, odnosno Senku, su se udružili i krenuli su na put. Rešili su da je jedini način da se do Vajlika stigne, odnosno onog na mesecu, je da se ode na mesec. Te je Zeno krenuo da gradi raketu, a Senku je otišao da skuplja potrebne materijale po celom svetu. Njihov brod je upgradeovan i sad može da se kreće po celom svetu za samo nedelju dana. U priču se ubacuje i Tsukasin brat, koji je matematički genije. On je trebao da napravi da skroji prvi kompjuter na svetu i time olakša svima, jel te, put. Obišli su Španiju gde su i našli tog burazera, otkamenili tamo neke ljude, krenuli da to je to u suštini. Ryusui je predložio da se napravi prvi kompjuter. Kompjuter je napravljen i na njemu su napravljene neke proste igrice, tako da sada imaju igrice. Napravljena je prva televizija, svi ljudi su dobili po televizor i napravio se nešto kao internet da svi mogu da gledaju Senkua i prenose i uspeli su neko da konektuju ceo svet. Nakon toga su napravili svoj prvi satelit kojim su prišli direktno do meseca, a Kohaku je bila zadužena da gleda šta se dešava na mesecu. Onda je našla neku crnu tačku na mesecu i krenula da je proučava, odnosno javila je svima, ovo je crna tačka, dođite da vidite ovo šta je. Uspeli su da utvrde lokaciju tog Vajlika i samo je trebalo da naprave raketu. Raketa je napravljena posle nekih godinu dana, možda i više, ja sam taj deo priče slabo ukapirao. Trebali su da odaberu koji će ljudi da odu gore na mesec, jer onaj koji gore ode više neće ni da se vrati. Ostaće okamenjen gore na mesecu zauvek. To je bila Senkuova hipoteza. Naravno, jedan koji je išao je Senku, druga je bila Kohaku i treći je bio Stanley. Ne Tsukasa, nego Stanley, zato što je najbolji pucač kog imaju. Krenuli su na mesec, međutim nekim čudom pridružuje im se i Ryusui, ne mogu ga izgovoriti. Stigli su na mesec i svi su bili šokirani kad su videli milione i milione onih meduza uređaja. I onda smo otkrili šta je Vajlik. U principu, Vajlik je neki entitet, nešto, brate, što leti, znači neki paraziti svemira koji je došao, video ljude da parazitiraju po zemlji i rekao, ajde da vidimo da li ja mogu da im dam večni život, i onda je rešio da ih okameni zauvek. Senku i on su imali jako zanimljivu borbu rečima, ovako da dokažu ko je u pravu, i tu Senku naravno pobeđuje. Taj burazer se seli nazad u svemir, ide u 3 pizde materine, negde ne vidimo ga, ali ostavlja jednu meduzu kod Senkua da bi mogli da pričaju. Priča Dr. Stone se završava tako što su svi